A ne može. Počela kontrola saobraćaja kad je u pitanju vezivanje pojaseva. Evo, mi smo vas zatekli, vi ste tu došli sa decom. Jel vi redovno vezujete pojas? Obavezno. Decu ne stavljam u auto dok ne stavimo pojas. Isto, ja tako skoro sam položila, tako da sam po novom i tako sam navikla, tako vozim zbog bezbednosti dece. Što se tiče suvozača, videli smo, je li vam ovo majka? Svekrva, obavezno mora da se veže. Pazim na svekrvu, decu mora da čuva. I deca su bila vezana? Da, obavezno, sedište imaju. Obavezno vezivanje. Da li vi redovno vezujete pojas kada se vozite? Obavezno. Prvo, to bi plaćao kaznu. A drugo, verovatno i pomaže nečemu. To bez obzira da si na otvorenom putu ili... Stvar je navike. Ako steknete naviku da vezujete sebe pri sebi, onda će vam to bude normalno. Mene su učili kad sam polagao vozački ispit da i u dvorištu dajem pokazivače pravca. Tako su me stari instruktori učili. Znači, onda pređe u naviku i nema greške. Da li vi redovno vezujete? Redovno. Redovno vezuju, svakog dana i treba da bude kontrola saobraćaja, već toga jer mnogi ne vezuju, ne pale ni svetla i tako to. Znate koliko su kazne? Ne. 10.000 dinara. 10.000, baš sve. Što se tiče suvozača, da li tu opomenjete? Obavezno, čim sedne pored mene supruga, i ona sama vezuje. Veoma je to zahvalno i dobro što SUP, odnosno milicija, kontroliše stalno vozače da li vezuju pojas. Iako je pojačana kontrola, pojas znači mnogo. Ne daj Bože da dođe do nesreća, do nekog sudara i tako dalje. Treba to redovno kontrolisati i redovno proveravati da li vozači pojas vezuju. Što se tiče mene lično, ja kad god uđem u auto, prvo i osnovno, pre što upalim je da uzmem, da vežem, da gurnem pojas i da ga vežem. Da, svakodnevno kada sedem u auto, palim auto, obavezno vezujem i pojas. Naravno, radi bezbednosti i sigurnosti. Kakva je situacija kod vas? Vidimo da se veze. Stalno se vezujem.